Dobar den, Vo Kumanovo, ja sam Jovana, a vi gledate moj novi video. Šta radimo u Kumanovo? Evo, nemam pojma, iskorišćavamo lep dan u Bratsku na Makedoniju. Nama je to relativno blizu, oko 100 km ima od Gradelicu do Kumanovo, znači sat i 10 minuta smo putovali, zato što je mala gužva na granicu. Sve u svemu, ostanite sa nama do kraja videa da vidite šta sve to može lepo da se radi ovde, da se poručka najviše, a imaju neki tržni centar, pa vas vodimo svuda pomalo. Dobrodojte, Vo Kumanovo, welcome! Stala sam između dva pešačka prelaza, će misli neki ćuripam. Zdravo majstore, ne ćuripam. Doručkovali smo i sad ću vam sve ispričam o planu. Prvo je plan bio da zamenimo 20 evra, što smo i uradili, i dobili smo 1220 denara. Koliko je to u dinari? Samo puta 2. Znači, denari puta 2, toliko je u dinari. Onda smo doručkovali ovamo, preko puta pijac. Fura Evropa se zove pekara, dva bureka sa sirenje ili pite sa sirenje, kako god, i dva jogurta. Zdravo, braće! I dva jogurta, mnogo sam poznata ovde u Kumanovo. Dva bureka sa sirenje i dva jogurta, 210 denara. Burek sa sirenje nije bio nešto, bio je suvočak, sir onako ok, ko kod nas onaj mrvljeni, ali sve u svemu najeli smo se, a jogurt je bio odličan. Isto kao da sam u Srbiju, takav jogurt. Isto. I cena je, pa kao kod nas otprilike, manje više gore dole. 420 dinara, toliko bi kod nas koštalo. Nije bi jeftin ovaj burek sa sirenje. Ja sam mislilo po jeftin nego kod nas. Kaš, ko je ovo? Što je ovo? Makedonci malo se vi uvalili ovde u Kumanovo, da bi kažem ja. Cidem ja u Skopje. Tamo jeftino sve. Ništa, ajmo dalje. Preko puta tu pekaru je pijac. Zeleni, ne znam, danas je petak. Ne znam koje ima sve tamo da se vidi osim voćke i povrćke, ali će prođemo čisto onako. Ako ima nešto zanimljivo, će vam zabeležimo. Ako mene nešto ne zgazi ovde u Kumanovo, to će bude moj najveći uspeh danas. Ima mnogo ljudi, i peške, i s kola, i svi jure, semafori ne vidim od sunce, znači kao izgubljeno janje sam, isto. Onaj melodija što ima izgubljeno janje, to je za mene. Videli ste malo od pijac, stvarno je i uživo još više zeleni na košareno lik nego li na snimak. Iza taj zeleni pijac ima i robni pijac koji nije ništa posebno. Ne znam da li ne smo pogodili pijačan dan ili koje, ali nema tamo nešto mnogo ljudi. Hteo sam vam kažem da smo auto ostavili odmah pored taj zeleni pijac, imate parking. Dali su nam papirče, koliko će ni iskošta, ne znam. Ivan kaže 35 denara sat, to je video nevjerojatno da piše. Pa okej, okay, mislim, grad je okej. Okay. A mi smo se zaputili sad po ovoj ulicu na tamo do glavni trg ovde u Kumanovo da vidimo kakvo tamo ima. Ivan me ne drži za rukicu, me ne zgazi nešto. Sama ću da idem. Hodali smo jedno 700-800 metra s noge, mislim logično je da smo hodali s noge, ali moram da kažem zato što imam mnogo cepi dlake i sve mi traže dlaku u jajetu. I došli smo posle 700-800 metra do Trg Nova Jugoslavija. Neki čikica lepo svira saksofon u pozadinu, ljudi se nagrevaju na sunce ko gušteri. Ima mladi, ima stari, ima penzioneri i mi smo rešili da ovde, na ovaj trg, ima tamo neki Life kafe.
life, znam se kaže life. Popijemo po jedno kafeto, zato što je došlo vreme da se ide na jedno mesto, gde car ide peške, znači ne mogu više, pešika će mi pukne i da, morala sam to da podelim sa vama. Inače, sad mi se sviđa Kumanovo, kao da nismo ni izašli iz Srbiju, bukvalno kao da smo si vo Srbija, svi mi sviraju na pešački, ne zato što sam nesmotrena, nego poznavaju me ljudi, već šalju mi poruke i na mobilan, tako da cel dan će pijem kafe sa Makedonci. Ajde Ivane, ustupkujem, posto ćemo pokažem još malo ovaj trg, a i još jedan koji je tu u blizini. Čiča ga opasno svira ovaj saksofon. Da nisam Stipsa, dala bi mu 50 denara. Ali sam Stipsa. Pili smo kafeto ili ti kafence i ovde je kafa 70 denara, znači 140 dinara, isto ko u Gradelicu. Ja sam je mislila da ovde pojeftino. Opet ću si ja. Nekako imala sam očekivanje da je dip jeftino, ali nije. Isto ko smo u Gradelicu, samo po golemo mesto, istrošili smo si gorivo. Dobre Ivane, samo neke trošnje. Nikada od nas štediše biti neće. Htela sam vam kažem da je Kumanovo jedan od najvećih gradovi u Makedoniju, a po stanovništvu je treći po redu i da ime grada Kumanovo potiče iz 12. veka po plemenu Kuman koji su tada živjeli na ovim prostorima. Vaš izabrani istoričar za danas, doktorka Jovana Jović. Ajmo dalje da vidimo šta još ima ovde voh Kumanovo. Iza mene se nalazi gradski park i tamo ima je naslov Kumanovo, a ima i radovi. Ovo sam planirala da mi bude centralni događaj ovde kad dođemo, tu ja se šetamo, tu ja se slikam, pa pored Kumanovo što piše, pa na znak na Kumanovo, pa da virim iz oslovo, ali ništa od toga kao što možda vidite. Inače, ovo je ovde, ovaj deo bi se zove Titov trg ili ti ploštad. Valjda sam ga lepo izgovorila, nije ni bitno. I tako, sve moje nade su pale u vodu, tako da znate ako dolazite u budućnosti ovde vo Kumanovo. Znači, ovaj video je sniman 16. februara, ne znam kada će ovaj park da završe, ali neće skoro. I braća Makedonci, isto koji mi Srbi, ne su mnogo ažurni kad su u pitanju rekonstrukcije, to nije jedna od mnogih zajedničkih stvari, tako da otpišite odmah da se slikate sa onoj što piše Kumanovo. Mada, mogu preskočim da pitam tamo, izvinite, mogu samo se slikam s ovaj slova što bi ostala? Ne znam, a? Će me pustili? Ništa, ajmo se provrtimo još negdje. Inače, ako niste znali, mi nismo znali, ovde pored taj glavni park ima garaža koja je mnogo poubava nego najpored pijac, tako da ćemo vrlo verovatno ovde prebacimo kola. Eto, ko nije znao kude ja se parkira, može i ovde, mnogo je bolja pozicija i mislim da vam je sve bliže. Mi ne smo znali, ali zato vi imate nas. Mi da ne znamo, a vi da saznate posle nas. Iza mene se nalazi crkva Svete Trojice, koja je inače odmah pored onaj parking koji ste videli i Titov trg koji je trenutno u rekonstrukciji na moju ogromnu žalost, tako da čisto da znate ako hoćete da se promajete na crkvu, izgleda onako vrlo lepo i renovirano od spolja. Pristup mi izgleda, sviđa mi se. Volim ja ovu bordo boju za crkve, nekako pristaje, nekako izgleda elegantno.
Dok smo lutali ulicama Kumanova, naleteli smo i na saborni hram Svetog Nikole. I ovo je nešto ogromno. I dvorište i zgrada, nit znam di da uđem, nit znam di da izađem. Sad se vraćamo do parkinga da vidimo da li su nam kola tu, da li ga neki odneo. Pošto smo mi ipak famous i poznati, pobožavaoci, možda su stavili neke poruke ljubavne, jel te, neke giftići, neke koverte s pare. Slobodno kad nam vidite kola, ostavite nam neke kovertice s pare, neki se ljutimo. Rado ćemo da prihvatimo vaš mali znak pažnje. Zabavam se. Tu i pored pijac je, kao što sam već rekla, i tržni centar La Plaza. To je najnoviji tržni centar ovdje u Kumanovo, koliko sam ja obaveštena. Pa idemo da vidimo cene. Znam da vas to i zanima. Ja sam malo razočarana sa skupoću ovdje, ali kako je, tako je. Izašli smo iz tržni centar La Plaza i ono što mogu da kažem jeste da je tržni centar na kojoj je stvarno nov, sve se sija, ali je i vrlo čudan. Ja ovo do sad videla nisam. Uđemo negde, izađemo napolje, pa opet uđemo. Cene su uglavnom iste kao kod nas, nema ništa da kažem jeftinije, ne računam tu robu široke potrošnje, kafu, šićer i ostalo, to ne smo provjerovali, ali mislim da je jeftinije, odeća je bukvalno ista. A u ovaj tržni centar apsolutno nema neki izbor. Ima džambo i tu je stvarno baš dip jeftino, znači igračke i neke posjetnice za po kuću. Opšte jeftinoća, došlo mi je da uzmem onija sunđeri za banjanje da nakupujem jedno 600 komada. Znači kod nas tu je sunđeri oko 200 dinara, ovdje su oko 150, ali imate u svi oblici ananas, pa žaba, pa žirafa. A ja se banjam sa onija obični nikakvi. Međutim, odustala sam od te namere, neću švercujem sunđeri za Srbiju. Sve u svemu, kad nemaš nikakav tržni centar, okej, ovaj, ali ja nešto ne vidim, da kažem, poentu, ali je fino da se uđe, da se prošeta, da se vidi koje ima. Potpuno mogu da razumem ovije iz Kumanovo što gi često vidimo po Vranje i po Niš. Sve vas razumem, braćo i sestre iz Kumanovo. U Vranje pogolem izbor, a Boga mi za Niš ić neću da pričam. Tako da, baš sam se pitala, a što ovi ljudi dolaze? Jasno mi je što dolazite, imamo pogolem izbor za obuklo. Sad ide mnogo lep deo dana, a to je ručak, a mi vas vodimo, to jest nas prvo vodimo, a poslije vas, kod Babacanu. To je bukvalno kafana za koju smo dobili najviše preporuke. Malo prije kad smo šetali, vidjeli smo ga, znači idemo konačno da uzmemo kola i ih prebacimo na drugi parking, pa kod Babacanu na ručak, na koji baš zvuči domaćinski, ko za nas. Babacano, nemoj da me razočaraš. Ajde. Ljudi moji, što smo ga zakasali, jedva smo došli do kafanu, seli smo u Babacana korner, ali šta se desilo? Ostavimo ti mi kola kod unutra crkvu Sveti Nikola i krenemo u Babacanu koju smo vidjeli malo pre, među neja uličice, blizu Sveti Nikolu. Uđemo, međutim, nešto nije to to. Kao da to nije taj Babacana za koju sam ja dobila preporuku. Uđemo, sednumo, gazda se umeđu vremenu ili konobar posveđa napolje s jednog lika što mu zablokira ulaz, dok se oni svađaše, mi si iskočimo. I ukucam ti ja opet Babacana i izbaci ovaj korner. Ovo je mnogo bolje, stoljnjac je lepi, beli, ima ljudi mrdav, ima ljudi derev se ko u kafanu, sve smo naručili, ću bi kažem posle kreće zamezimo, od sve pomalo, sve u svemu. Teška muka je bila. Inače, onaj parking što sam pričala malo pre, što je po bolji Kobajagi pored onoj što piše Kumanovo, kude se trenutno rekonstruiše. Ako imate srpsku karticu, možete slikati tu karticu, zato što ne važe se poruke. Samo se može platiti parking s poruke, tako da ako hoće neki da vi učini, da vi pošalje, vidimo da te pare, to je moguće. Inače, oko i samo si ulegomo, izlegomo, niko ne je mrdao oko nas. I to je to. Samo neke muke na putu do kafanu, ali smo došli. To je to. Stigli smo. Znači, Babacana korner. To je taj kafana kude smo seli, onaj druga Babacana, ne znam čija je baba.
Ja nisam bila sigurna koje smo naručili. I onda kad je konobar doneo na njegovu preporuku, ovo, i ja sam mu kapirala, to je Ivan mi je rekao da je u stvari pohvalna paprika sa sir. Pa da vidimo. Ja nisam neki ljubitelj ovoga, a kad čovjek preporuči, ja sam ovika moću. Uz rakijicu će pomine. Slan sir. Ovo je dizi zmrtvije. Malo mi padnao pritisak ovih dani, tako da mi je ovo top. Pazi, malo sirence. Malo. Živjeli. Ja stvarno nisam neki ljubitelj. Ja stvarno nisam neki ljubitelj pohvalne paprike. Međutim, da sam ja oglavnela, da li je sve slađe kad odeš negde, ja nemam pojma. Ovo je stvarno onako osvežavajuće. Pomislila sam da će bude mučno, ali ne. I što kaže Ivan malopre, unutra je kao neki urnebes. Znači nije samo sir, ima neka paprika. Nemam pojma o čemu se radi. Ali je super, poh mi se sviđa. Nije masan, nije težak. Ekstra. Htio sam da kažem, ovaj Baba Cana, korner, gdje smo mi sad se nalazi. Znate onaj trg Nova Jugoslavija, gdje smo se vrteli jedno 3 sata i koji je jedini otvoren trenutno i koji nije u renoviranje. E pa odmah tu i pređe se raskrsnica, uđete u jedno dvorište i tu je ovaj Baba Cana korner. Gasi. Stiglo je glavno jelo, zapečen lebac, rebro gofuruna, zna se koji voli rebarca od komarca, i ljeskavica u koju bi trebalo bude kačkavalj unutra. Sad će vidimo, Ivan hoće da preseče on svečano. Da uzem ja kameru da ti svečano presečeš pa ljeskavicu. Pa da sečem kad ne umeš da sečeš. Samo ću da trepnem, daj mi kameru. Ne može. Ovo me lecno rebarce za mene, Ivan ne voli. Neslano. Ali ukusno topi se. Neslano. Da li si napunila tanjir, ja li neću jedan? Imaš koske ovdje. Dosta ti je, ti rebra ne voliš. Imam dokaz da si više puta rekao da nisi neki ljubitelj na rebra. To ne znači da neću jedan. Rebra su odlična, ali kad se posole, inače su neslana, što mogu da razumem, ne smeta mi. Kad se posoli previše, ne može se od soli, ali kad je nedoslano, može se do soli. Za više savjeta zapratite ovaj kanal, naravno kulinarskih i ostalih. Super je rebarce, ima malo maslo, ima kretina dosta, sviđa mi se, a pljeku još uvijek nisam probala, ti ću probavam pred vas ovdje, da osjetim Ivana. Ajde. Može? Pljeka je odlična. I u neće je meso. I stvarno ima meso, nije kao kod nas. Tačno se vidi po boju da je u neće, evo ga. I u netina. Te presudiš li, ajde? Ja nisam neki ljubitelj, uvijek mi je malo jače ovo u neće meso. Hoću se iznenadim kad u pljeskovicu ima meso. Odlična je pljeka, nije prepečena, sočna, ima meso.
Epa, odrešli smo skoro sve, na Ivana ostala jeskaničko ovo ličko, ali će rešio on to i samo malo da udahne vazduh. Ono što sam da kažem jeste da su porcije ogromne. Mislim, ne ogromne, da ne možda ih pojedemo, nego velike su porcije. Iako ste na ješnici po Ivan i ja, će ima sasvim dovoljno. Pjeskavica je velika i rebro je veliko, plus smo utepali luk poklonu po pripu, tako da skroz korektno. Sve je lepo spremljeno, topi se, ukusno je, a čak i nismo bili mnogo gladni. Koliko bi pojeli da smo bili mnogo gladni, a? Ništa, svi ćemo da tražimo račun, da vidimo koliko će nas košta ovo zadovoljstvo, pa polako da. Idemo dalje, a možda i kući. Šalim se, mislim da je to to. Ne znam gde bi više išli u Vokumanovo, tako da da platimo račun, ću vas uvesti koliko smo potrošili pare za ovaj dan u Vokumanovo, šta smo sve jeli, pili. I to bi mu bilo to. Znam da ste mislili da se izvučete bez pesmu, ali sam krenula pripremljena. Slušaj sad. Ke ti dojdam večer, ja svo zla doba, ke ti legnam tikvo jasna pernica, ke ti dojdam večer, penđer otvori, ljubav što ti nosam, ke ne izgori. E, sad će čujete, ne moja begaš s kameru. Sad će čujete koliko su platili ovaj ručak, znači videli ste sve. Rakijicu, dve kisele, dve pohvalne paprike goleme, punjene sa sirenje, rebro, pljeskanička, lebac. Iskoštalo nas je 1700 denara, malo manje, znači to je 3400 dinara. I ono što je zanimljivo, ću ostavim ovdje račun, da je prčel lebac, koliko reče malo pre? 30 denara. Prčel lebac ti je 30 denara ili 60 dinara. Ali za pečeno. Za pečen. Malo su se uživili braća Kumanovci, ali sve je bilo super, ukusno, tako da generalno cene su iste kod nas na jug Srbije po gradovi, toliko otprilike i u Leskovac je, da kažem, jedan ručak, s tim što mislim su porcije manje. Uglavnom da, rebra nikad nigde u Srbiju ovolika dobili nismo, da se ne lažemo. Tako da, eto, sve u svemu koštalo nas je, razminila sam 20 evra, od toga sam 700 denara platila sad i dala sam još 20 u evri. Znači 40 evra smo potrošili ovaj dan u Kumanovo, ne računam gorivo i putarinu. Isto kao u Skoplje kad bevamo be. Lele, kesinemo u Skoplje, Ivane. Ovi u Kumanovo isto kao Leskovac digli cene. Znači 40 evra s tim što smo i pili kafu i jeli dva puta. Tako reći, izmišljali se, apsolutno nismo nešto bili mnogo gladni, mogli smo uzeti opet jednu pljeskanicu na trafiku. Ali eto, teli smo da proverimo koliko košta jedan dan u Kumanovu da ne štedite. Ništa ne smo kupili na tržni centar zato što niti koje ima, niti je pojeftino. Što da kupujem kad si sve imam? Like, share, comment, zapratite, subscribeujte se zato što sam ja preslatka i ovaj video je bio presladak. I dajte nam podršku, ljudi moji, ništa vas ne košta, a nama puno znači. Do nekog sljedećeg viđenja iz nekog drugog grada, mesta, planine, reke, jezera. Do vinđenja, prijatno, laku noć!